svima. Vi gledate još jednu emisiju 5 grama Instagrama, a ja sam Katarina. Ne znam kako provodite ove dane, ja uglavnom tako što gledam neke zanimljive filmove i uglavnom su to bili neki filmovi za čije uloge je bilo potrebno da se glumci transformišu. Pa me je interesovalo kako to izgleda kada im stavljaju one maske, koliko vremena im to oduzima i generalno kako sve to izgleda, pa pogledat ćemo zajedno. Eto, imali smo prilike da vidimo da biti glumac nije lako, ali je i tekako zabavno. Mi ćemo se zadržati i dalje na filmovima i pogledat ćemo koje su to najbitnije scene kada su u pitanju horror filmovi. Nikada nije bilo jasno zašto u svakom horror filmu uvek plavuša mora da nastrada. Možda bolje da ne saznam, ali ono što definitivno znam jeste kako je to kada imate insomniju. Pa jo, ljubavi, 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 ljubavi. Molim, ljubavi. Jel ti misliš da sam ja lepa? Milice, 3 ujutru je. Tako je, kaži da ti nisam lepa i da ličim na divu kozu, slobodno. Ti se šališ sa mnom. Ne, ali slušaj, jel se ti sećaš one žurke kod Đure Krasnaca pre 2 godine? Da, sećam se. E, pa pre nego što smo se upoznali ti i ja, na toj žurci ti je prišla riba koja je bila 5 puta lepša nego ja. Što nisi izašao s njom? Zato što volim divokoze, ljubavi. Šta lupaš, kako možeš da voliš divokoze? Šalim se, ljubavi, ali možemo sutra ovo? Pa dobro, ajde, valjda možemo. Laku noć, ljubavi. Noć, beki moj. E, a jel ti misliš da sam ja debela? Neuspeh Džokeru ili ti Nikola Gajić uvek na jako zabavan način ume da nam prikaže neke situacije iz svakodnevnog života. A takođe, ko to dobro radi jeste Sandra Silađev. Ona će ovoga puta da nam pokaže kako je to kada nas neko smara pitanjima kada ćemo imati decu. Znam, ženo, ali ja ti to pričam. Jao, čekaj, zapela sam za be... Jao, stala sam opet na zvečku. Nije zvečka, Lego kockica. Jebem ti milu majku i Lego kocke i sve. Milane! Gde si ostavio Lego kockice? Šta sam rekla 100 puta? Čekaj, kipim joj. Ne kipim. Dobro, kažem ti, ženo, bre, pitala sam te 100 puta te... A? Pa ne, ja ti sto... Milane! Ne usta to! Ne spada to! Milane! Gledaj, jede... Čekaj, jede pelenu. Milane! A nije učinilo mi se. Reko, bre, ženo, moraš, bre... Kad ćeš ti decu, bre, da rađaš? Znaš kako je lep osjećaj? Najlepši osjećaj na svetu je... Sandra nam je pokazala da ne treba postavljati svakojaka pitanja bilo kome. A sada ćemo otići u malo toplije krajeve i idemo da surfujemo.
Eto, videli smo da čak i psi mogu da surfuju, tako da sledeće godine kada bude bilo toplo vreme, ja pravac, more, voda i surfovanje. A sada jedan dečko koji je u poslednjih nekoliko meseci privukao dosta pažnje i vi ste mi tražili da postavljam njegove klipove, pa ćemo pogledati neke od njih. Kako li se ti zoveš, Uroću? Poni, brate, Ničko. Znaš, kao konj, brate, a nije konj, nego mali konj, brate. Male nogicova kobe, brato. Znaš, kao trči, brate, a ne trči brzo, be. Ničko, be, brate. Legendice, be, brato. Osobno ove padeže, ajmo. Da uzemo, na primer, ajde, ženo, kaži. Daj jednu reč. Pas. Eto, pas, ajde. Znači, nominativ, košta, pas. Ajde, idemo sad. Genitiv. Od koga, od čega? Od? Od kuće, bate. Slušaj ga, molim te, od kuće. Vuk Karadžić se okreće, bate, u grobi kune nas, bate. Života mi ovo nije normalno, brate. Ajde, probaj opet. Probaj opet, ću ti zavalim šamarčinu. Ajde, instrumental. S kim, s čime? S kuće, a? Samo ga još jednom odvedi na selo kod tvoji, bate. Za vosi sve ti kriva, bate. Ko tako priča, be, ja? Za tebe sam, be, jerni kopitar, be, budalo jedna, be, bate. Naučili smo šta je poni, malo smo učili i padeže, a sada jedna naša velika muzička zvijezda, Marija Šerifović, koja ima veliko srce, nam je pokazala da možemo biti humani i napravila jedan online koncert, pa pogledat ćemo o čemu se radi i kako je to izgledalo. Ukoliko već niste, onda je vrijeme da sada i vi pošaljete po jednu poruku za malu Minju. A sada ćemo pogledati koji su to klipovi bili najaktuelniji ove nedelje. Koji krši je, bote, ovako. Koji olupina, lele. Što? Ne mogu da verujem koji ste mi krš doveli. Kada izgovaramo glas O, otvorimo usta, zaokružimo ih i samo kažemo... To bi bilo sve od mene za danas. Svi ostanite uz Red TV. Vidimo se vrlo brzo opet. Ćao!